meni je da mi posluži za čast da mogu da ovaj skup ovde pozdravim njim svih nagrađen i u svoje lično ime. Uzbuđenje po jedne ovakve nagrade meni, a verujem i ostalim, je svakako veliko, jer to je dokaz da neko ipak prati i beleži ono što se na neki način u prosveti radi. Vredno je i eto na jedan način motiviše sve nas da nastavimo još nekim krupnim koracima nego što smo do sada radili. Sama prosveta, odnosno naš obrazovni sistem je na neki način devalviran u poslednje vreme i ja bih iz tog razloga želeo posebno da se zahvalim našoj lokalnoj samoupravi i gospodinu predsedniku opštine, što ipak i u ovim teškim vremenima sa materijalnim deficitom ipak se na neki način ulaže u prosvetu i eto i putem ovih nagrada svi mi imamo stimulaciju da dalje još efikasnije radimo. Ono što bih želeo je to da iskoristim priliku da kažem neko moje razmišljanje, a verujem da će podeliti sa mnom taj stav i ostali, mislim da ovde fale deca. Mislim da ova nagrada jeste za nas velika motivacija da istrajemo i da radimo dalje, ali nama je taj posao, što bi se reklo, za ceo život, pa ćemo ga raditi i sa nagradom i bez nje, ali moj neki apel lični i ostalih prosvetnih radnika jeste u smislu da se od naredne godine ovde nađu i najbolji učenici. Mislim da to zaslužuju, jer ja sam zaista za ovih 6 godina koliko radim, uvijek imao sam sa sobom problem kako da učeniku dam papir A4 formata sa crno-belom štampom i da mu kažem da mu je to jedina nagrada za par meseci utrošene energije i velikog rada. Eto, to je to što sam imao da kažem. Hvala vam još jednom i komisiji i lokalnoj samoupravi.